Vesna Račić nam dolazi iz Kuršumlije, ima 26 godina. Tu se nalaze mama i tetka. Dobrodošle. Prva pesma je Rane moje, grupa Zana. Inače, Vesna voli da i peva, i pliva, i da vozi bicikl, da nastupa. Da vidimo kako će da uđe u ovu prvu pesmu. Nadamo se ne ranjena. Rastaješ se ti od moga ramena, da te zadržim, znam nemam vremena. Sve sam godine upropastila, još jednu bih te častila. Lako ti je to kad leđa okreneš, kada život svoj sa nule pokrene. Sise! A ta sam nula bila. I ja neću da menjam. Baš u tvojim očima. A nije, brate, za panik. I... Rane moje rane, neka prođu same, neka tuga ode svuda. Jer i moja ljubav zna za bolje dane, tek ponekad zaluta. Rane moje rane, neka prođu same, neka tuga ode svuda. A ja ću sa tobom u drugom životu, kad mi duša zaluta, prema tebi zaluta. Bila je to prva pesma, grupe Zana, Rane moje. Za sada nema, da, ali nema ni potica ni panika. Mislim da je Jelena zaboravila da vrati onaj od nekog prethodnog pevača, tako da nije to još uvek pretnja. Tako mlada, druga pesma, Tanje Savić. Tako mlada, noću sama lutam ja, zar ne zvuči ko balada moja biografija? Zauvek ću da te volim, već sam čula to. Ajde, Viki, ajde, pakao. Neću od paka, ajde. Nema antipanika, što znači da ćemo ovde zaustaviti muziku i predstaviti devojku. Vesna Račić, Kuršumlija. Tako je. 26 godina, jel? Tako je. Vesna. Panik taster Vesna. Pa sad. Potpuno je omanula sa izborom pesama. To je, ja mislim, kod nje problem. Dobro. Vesna, baviš se ovim poslom? Tako je, 3 godine aktivno. 3 godine aktivno, dobro. Meni je baš izbor pesama bio interesantan. Jeste, dobre su pesme, ali ne za nju. Ova prva pesma, ali da. Čak nisi ti ni krenula loše, ali je išla sunovrat. Ono... Išla si nizbrdo. Krenula si čak lepo. Čak sam ja rekla, Jeleni nije za panik. I onda posle 40 sekundi... A ja sam rekla, dobit će panik odmah. Ne? Jesi. Kako si ti zadovoljna svojim učešćem? Meni je ovo drugi put. Koji put? Drugi. Kad si bila? Prvi put sam bila prošle godine, isto sam dobila panik. E, bravo ti ga. Znači, navikla si. Isto je bio prvi krug. Navikla si. Neću ja da se navikavam. Naravno, i ne treba da se predaješ. Samo pažljivije da biraš pesmu. No, no, no. No. Tako je. Ja sam naravno zadovoljna što sam stala. Koji si znak u horoskopu, izvinimo mi? Riba, škorpija. To ti pričam. Prekinite više. Dobro, Adile, da, ne. Ne. Ne, ništa, čao vas nam. Ćao, vidimo se, čao. Hvala, slobodno, da, da, ponesi i ostavi, nemoj da poneseš kući, ostavi. Sljedećem kandidatu treba i onda nam peva i da se predstavi, evo vidjet ćete o kome se radi.